Kada kažemo svađa Anđele i Zvezdana ili Anđele i Jane ili Zvezdana i Jane, nećemo da pogrešimo šta god da se pusti, uvek je priča o toj čuvenoj trojci u Beloj kući. Imali ste pre neki dan da vidite upravo intervju kume od Ane, koja je to dala za našu televiziju, nešto premijerno, nešto je pričala, kao što su i preneli dosta novina i portala. Mi imamo danas tu čast i da kažemo, eto, premijerno danas ona je ekskluzivno došla kod nas u jutarnji program, Milena Kačavenda, kuma od Ane, koja će, eto, uživo sa nama danas ovo jutro da priča o dešavanjima u Beloj kući, odnosno njene kume, Zvezdana i Anđele, ono što sigurno zanima ceo region i naravno ceo Balkan, jer svi bruje o tome. Neću ništa mnogo da pričam, evo prvo da poželim ti dobro jutro, Milena. Ti, dobro jutro. Kod nas. Dobro jutro. Iskreno dobro nam došlo. Da budem, hvala što ste me ugostili ovde, što ste me pozvali. Sad kad malo vratim film, apsolutno ne mogu da verujem koliko ljudi prati reality, koliko su ljudi uključeni u ovaj... Koliko sam ja postala viralna i smešna, valjda zahvaljujući onim svojim izjavama, bilo je nekih i kod tebe. Ali mislim, ja sam tu da stvarno odgovorim direktno na sva pitanja vezano za njihova dešavanja, jer mi zaista jesmo kume i jesmo prijatelji. Ajde da vidimo šta se pratimo. Evo da kažeš, jesmo kume, jesmo prijatelji, možeš da kažeš, eto, naši dragi gledovci, evo, prvo da počnemo na to, kažeš, eto, koliko se ti dugo poznaješ, eto, sa Anom i, odnosno, eto, i sa Zvezdanom, eto, da malo, ljudima malo, da im približiš tu sliku, pa da mi ja to, da, pojasniš malo i da pričam o tome. Pa ja ih poznajem bukvalno od, jako dugo Anu poznajem, ja sam poznavala i Zvezdana, ali individualno, nevezano za Anu. Ova Ana je bila tad u prvom braku, dobila je decu. Eto, desilo se, šta se desilo, oni su se upoznali, zaljubili se, jel te, desila se neka hemija. I Ana je po meni tu bila jedan vrlo veliki šmeker u današnje vreme. Možete da vidite da ljudi žive u fake brakovima, da su to kao neki brakovi. Ona je došla i sam suprugu rekla, ja se zaljubila, ja te ostavljam, ja odoh. I od tada, mnogo bliže znam Zvezdana, to više nije bilo čao, čao. I praktično sam sve vreme prisutna, dugi niz godina njihovog odnosa. I ono što moram da kažem, nažalost, on se promenio. Koliko su oni, evo, nego što nastavimo tu prvu priču, njih dvoje bili zajedno? Stvarno, koliko je to? Pa stvarno, to je nekih 13-14 godina, ja sad ne mogu tačno, ali 13-14 godina, skoro ja mislim da je 14 punih. Prošli su sve i svašta, ali bila je to jedna ljubav onako vrlo ozbiljna. Divan jedan odnos između njih. Međutim, umeđu vremenu su se stvari promenile, jer ja mislim da se on negde životno nije snašao, nije se pronašao. I tu su praktično problemi krenuli kada je ono pitanju. Tu su se stvari izmenile i... Da. A evo kada si spomenula to odlično, to sam na početku rekla Anino prvog supruga, mnogi su komentarisali i spominjali i pišu, pogotovo gledaci kao, ma šta, to se njoj vratilo, ona je Zvezdana... Ona je svog supruga prevarila sa Zvezdanom. Ima to istina ili ona je... Ne, to je teška notorna glupost, kao što je recimo i glupost. Ja, eto, igrom slučaja preko Ane sam upoznala, čak Zvezdan i nije bio prisutan Zvezdanu u prvu suprugu. Dete znam, naravno, deca su deca, dobar dan i doviđenja. Njegova prva supruga isto sjajna, ona i Ana imaju fenomenalan odnos. Deca im se druže, nije tu bilo prevare, jasno kao dan, oni su se razišli, mada ova žena teška gospođetina, ja mislim da... Misliš Zvezdan i ta žena? Jes. A ne, ne, ja te pitam za Anu. Anu i Zvezdan, ne. Ne, ne, da li je Ana svog supruga varala sa Zvezdanom? Ne, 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 oni se jesu poznavali, to bi sad bilo kao nisu se ni poznavali Zvezdan i Ana, ali emotivan odnos nije nastao. Nego je ona rekla mužu, ja sam se zaljubila. Jeste, apsolutno, i ona i muž imaju čitav život super odnos, znači nema tu... Nije bilo ničega. Sad, naravno, malo se to čapka, kopka, pa kao ne bili napravili neku priču i zabavu miliona, ali nije to taj slučaj. Da, eto, juče, eto, ti si danas došla, baš kao da smo znali da će ove nedelje u izolaciji da budu Zvezdan i Ana, zabrani su za potrčke. I mi smo, eto, pričali sa tobom i u toj situaciji. Nas je sve zanimalo, to je bilo te nedelje najaktuelnije. Nikome nije jasno bilo zašto Ana napada toliko Anđelu, a u stvari nije se, to kažemo, toliko... nije toliko napadala Zvezdana. Šta misliš, evo, kad nastavimo tu priču, da li može nešto se desi između njih dvoje sad u toj izolaciji, da li on kao da traži neko i oprošte, neko pomirenje?
Ja bih to definisala malo drugačije, pošto je bilo gomila pitanja i od Aninih fanova, ljudi koji navijaju za nju. Znaš kako tu bude, ono, ujutru Ana napadne Zvezdana i onda svi kao, jes, to je to. E, onda popodne on plače, ona ga teši, briše mu suze. Ljudima zaista ništa nije jasno. I onda je čak došlo do te teme da fazon, kao oni su se dogovorili, a onda sam ja tu neki kao njihov svedok saradnik, ono, kao mi smo se to dogovorili, to je farsa. Ne. Razumem i pogotovo žene koje kažu šta je s njim radila tolike godine. Nije on, ljudi, uvek bio takav. Nije on bio nasilnik od početka njihove veze, od samog poznanstva. Znači, on se čovjek promenio umeđu vremenu. I to traje neki period. Šta je njega najviše promenilo? Ja mislim da njega... Ne mislim. Ja jedan kroz jedan mogu da potpišem. Znači, njega je promenilo, ona je ostvarena žena. On je želeo s njom da ima decu. On je želeo da nekako se uvede neke lege artistokove. Međutim, on to nije uspeo. Ovamo ga prati nekako ime kao kriminalca, gde ja odgovorno tvrdim da on to nije. A reći ću i zašto, ako vas bude zanimalo, i između nekog čovjeka koji bi se bavio nekim legalnim poslovima. I on je tu ostao na pola dvane, što bih mi rekli. Nisi kriminalac i uličar, nisi ovo. Nije se ostvario. Ona svoj posao vodi svoj salon. Nekako životno je ostvarena žena. I mislim da su njega s godinama stigle ona čuvena priča kao kriza srednjih godina. Mislim da zaista jeste tako. Ti nisi tamo, nisi jamo. Mislim da je to njega dobrano potkačilo. Gde je on počeo da traži spas kao i svi slabići, ja to moram da podvučem, u kocki, u tako nekim nasilničkim ponašanjima. I postaje sve gori i gori. To je objašnjenje zašto ga je Ana trpela, znači nije ona ovo trpela 13 godina. Ali zadnji neki period i onda mi žene, naravno, bit će bolje, ona se promeniti, sve će to biti strava, eto, sve će leći na svoje. Ja baš i ne mislim tako, ja sam njoj to i govorila. A ovaj, koje je bilo drugo pitanje, izvini? Za Anđelu, da. Istine za volju, ja ovo imam puno pravo da kažem, ja njih poznajem jako dobro. Znači, Ana ovo što radi, zašto teši Zvezdana, briše suzi, ako se ja žestoko nerviram jer smatram da on to nije zaslužio, ama ni milimetar. Ona njemu zaista negde ne želi da on tamo napravi neki skandal, da bude izbačen iz Bele kuće i da danas, sutra, ostane bez honorara, da još mora i da plaća penale produkciji zbog nedoličnog ponašanja, jel te? Ali, prvo to ne želi Ana. Ne želi da ona danas, sutra bude krivac, jer vidite sami da on sve vreme nju napada, tipa, ti si ovde došla da je odvedem u zatvor. Pa, druže, do sad nisi otišao u zatvor. Ti si došla ovde da ja umrem, nisi umro kad si se seksao s ovom devojkom, pa ne znam što bi sad baš umro od Aninog ulaska. Ona taktizira, ona pokušava da ga smiri, da ga drži po strani, jer ste videli da je on užasno eksplozivan. Vrlo je teško držati ga pod kontrolom, Ana ga najbolje zna. I mislim da ona, jer smo mi puno razgovarale pred njen ulazak, ona zaista negde nema ništa protiv te devojke. Ali mislim da u ovim trenucima slabosti da ona taktizira sa Zvezdanom, negde se prazni na ovoj devojci. Na njoj, tako je. A ova devojka ni kriva ni dužna, ja se ne slažem, ja ne podržavam sve ovo što je uradila. Ja mogu samo da pričam priče što drugi ljudi govore, nije im lako iz zatvorenih zidova. Zasigurno tu ima svega, ali ne bi ona bila u vezi sa Zvezdanom Slavnićem da on nije zaigrao na tu kartu. Da on to nije žele. On je rekao u jednom trenutku, ona je dala intervju u nedelju kod Đedovića, da je on njoj priznao da je on nju pikirao. Kako mi su pikirao? Još ranije, kaže. I to je jedna interesantna priča, negde Ana to pominjala. Ja sam dolazila kod njih kući, on je bio lud za tom zadrugom. Mislim, meni to bilo fascinantno. On je zaista to pratio, naravno i Ana, ona je... Da, znači gledali su... Gledali su kako. Ne, i on je stalno govorio kakva divna devojka, kakva smerna, čedna i poštena. Mislim se da, eto, vidite, on uđe u zadrugu ove godine i da se oni, ajde reći ću, ono žargonski spanđaju. Međutim, negde zasigurno znam, ja bih volila da imam priliku da se Ani na neki način obratim i da kažem, care, pusti devojku. Znači, devojka ništa kriva nije. Devojka je meni čak što više žao u smislu, ona zaista nema posla s kakvim predatorom ima posla. No, ona nije svesna zapravo. Zato su predator i plen. Ili si plen ili predator, nemaš treće.
Jedno, videli smo njegovo ponašanje, mislim, ono skakanje na skakanje, onda vidimo da se učesnici unutra za drugari zaista plaše, zaziru negde od njega, onda videli ste kad su nekakve nominacije, ja se najbolje ne razumem tu terminologiju. Nisu ga nominovali za to? Ne, oni su svi, ja sam tačno Žanu videla, stavlja šubaru, ona oblači se, žena spremna da ode. Zna. Jer videla da niko nije bio iskren. Recimo ja da sam tu, ja bi ga onako ispljuvala kao kanto, možda bi se tu onda neko i oslobodio. A ovako oni njega kao s nekim velikim respektom, njegov lik i delo, ne znam ni možda su oni, mu je delo. Možda su oni očekivali da će Ana to da uradi, da će ona da pokrije. Oni jesu, pa vi ste videli, oni njen ulazak, on je bukvalo... To je ulazak bio, ali ovo se sve promenilo od tog ulazka i dosta ljudi pišu kao njih dvoje, imaju igru, to su u dogovoru. Jasno. I sad ovo ti kao to kuma i neko koga njih dugo toliko godina i poznaješ, evo, neko da iz mog ugla kad neko kaže da je to igra, ti ne bi nikad sada rekla i da znaš nešto o tome rekla. Oni su gledali zadrugu, on je rekao za Anđelu da je fina devojka. Ako realno priču. Ko bi to normalno rekao, ako si, na primjer, ti deo te priče, ako ti znaš celu njenu tu priču, ti nikad ne bi rekla sad, pa ne znam, oni nikad nisu gledali zadrugu. Da, da, ne, znači... to je apsolutno, on je bio fan zadruge veliki. I ja kad sam dolazila, bio je, znaš ova devojka, znaš ovaj momak, znači on je znao po imence, vrlo je bio u toku sa svim dešavanjima u kući. I nju je stvarno hvalio, jer ja nisam gledala, pa sam kasnije malo vrtila da vidim u čemu se tu radilo, devojka stvarno bila sjajna. Sad smo došli u situaciju da je devojka praktično pljunula na sve ono što je govorila, ali ne može da joj se zameri, neka emocija se desila. On je bio inicijator svega toga. Ja čak ne mislim da bi Anđela istupila možda s njim u neke intimne odnose, da on praktično nije bio, prvo je poštovao njenu porodicu, njenu odluku, a onda je praktično, da ne kažem, uslovljava u fazonu ili hoćeš ili ću te ostaviti. A ona je devojka mlada. Ko bi mene prevario još 4-6, mislim. Da, da, da. Ona se već zakačila, već se vezala i nakon toga već bilo kasno. Jeste, i pritom ona ima potpuno pogrešnu sliku. Mislim, ja sam se negde našalila, ali ja to zaista i mislim. On je nju češljao, pravio sandvič. Evo, mene Zvezda ne očešlja za tolike godine poznanstva. Ne pojedoh njegov sandvič kada su me zvali na večer, to je sprema Lana, ili on poručio, pokupio, jel te? Ja to kad sam videla, meni je to bilo fascinantno i tipa rekla sam ono, proverava kvalitet kose pre nego što je iščupa. Zato što, Ana, kada bi njemu rekla napolju i uživo sevaj, ja mislim da bi nas 20 žena trebalo da je spašavamo od Zvezdana. I to je zaista realna životna priča. Mislim, kad kažeš realna životna priča, to nas zanima, kad kažeš, eto, družili ste se svi zajedno, dolazila si kod njih kuće, oni sigurno kod tebe i sve to, kakav je Zvezdan bio prema tebi, prema njoj? Zvezdan je sjajan tip za druga, znaš, vrlo društven, vrlo komunikativan, evo, videli ste i na početku samog realitija da je on bio poprilično ono, interesantan, porodica, sve, pomagao, nešto činio, nije on bio nikad loš tip, ja znam Zvezdana kao za druga, ne mogu da kažem apsolutno ništa. Da ne kažu ljudi kao evo sad, jer imaš ti neki amonizitet, nešto loše prema njemu zato što kao, ti si u lošim odnosima, znači ti nisi uopšte sa njim u lošim odnosima bila. Ne, nikada. Mi smo ga ispratili, navijali za njega. Mislim, ovo su njih dvoje imali neki svoj internetni dogovor. Ovo je trebalo da bude neki njegov put da čovek uđe u nekakve legalne tokove. Da se pronađe malo. Jeste, kako će novac da uloži. Mi smo realno znali, on je čovjek sa životnim iskustvom, a nije neki lajavac, da on ima ozbiljnu šansu da uđe u nekakve favorite ili ako ništa, bar da ostane do kraja. Ja s njim, ja sam njega uvek gotivila, ako to tako mogu da kažem, ovo je televizija za mlade ljude. Međutim, ja sad ne mogu da ga gotivim, ja ga pljujem ne zato što imam nešto lično protiv njega, nego zato što je on... Nego braniš svoju kumu i uz nju. Ali što ako se tvoja kuma pomiri sa njim, kako ćeš ti, on kad bude vidio, na primjer, kako si tako pričala sve za njega, kako će on to, kako bi ti njemu to, da li bi ti zbog tvoje kume, kao što si to uradila, da je naravno da braniš, ti sad ovdje pokazala jedna poruka, je stigla za tebe, kaže, upravo jedna, to ću da pročitam, pa eto da se povežem sa tom celom pričom, kaže, ovako, poruka je stigla, baš za tebe, samo sekunda jedna. Kuma je gospođetina, tako se brani kumstvo i prijateljstvo. Kuma bi mogla da uđe na kratko zadrugu da im objasni. Pitaj kumu da li je Zvezdan fizički izostavljeno. Eto, viš, ti sad nju braniš kao prava kuma, eto, ljudi su te tako doživjeli kao pravi prijatelj. Ali kao pravi prijatelj, eto, da se ona pomiri s njim, da li bi ti nju podržala i šta bi rekla ti Zvezdanu na sve to? Da li bi se oljutio na tebe? Zvezdan kad bi me video bi pao u nesvest u slovce. Znači, zato što Zvezdan zna, ja imam jezik dugačak do van televizije Pinki nazad.
i praktično ko mravojed mogu da ga smotam i uvek sam neko ko je vrlo razuman, ali u ovakvim situacijama žensko sam, bila sam u braku, vrlo ne poštem. Znaš, ne radi se ovde ljudi o razvodu i o razlazu. Budi muškarac. Pre neki dan sam videla negde na Instagramu pa kaže kada, odnosilo se na muškarce, kada poštuješ ženu kao majku, braniš kao sestru i voliš kao ženu, ti si tek tada pravi muškarac. I ja to zaista tako mislim. U ovom trenutku, kada bi se ona pomirila, ja bi dobila nervni slom. Ne brinem se apsolutno šta bi javnost rekla, jer ja sam već negde viralna. Neke moje duhovite izjave su postale viralne i ljudi me mahom gotive, a manjim procentalno u manju grupaciju spadam onih koji me hejtuju u smislu da sam ja deorganizovane bande i da smo mi sve ovo smislili. Da je sve planski, da. Da, apsolutno. Ali inače ti možda kažeš, evo, izvini što te prekidam, da si ti jedna ostarena žena koja ima svoj salon koja se bavi to. Da, ja se bavim trajnom šminkom, imam lokal u Hajatu, putujem po svetu, držim edukacije, radim tretmane trajne šminke, ja nemam nijednu moguću nijedan mogući razlog, čak šta više, ja dosta radim poznatih žena na mom profilu, nigde nećete vidjeti nijednu poznatu ženu. Ja nekako radim na preporuke od usta do usta, kao što Jana nije želela da se priča o njenom salonu poslu. Mi, znači, smo žene narodske, ovo svako možda se desi. Iz ovog primjera sam videla da je puno zlostavljenih žena, mnogo mi piše Aninih nekih sledbenica, da kažem. Šta bi rekla kada bi se pomirili? Naravno, nisam za to. Naravno da mislim nakon svega gde on javno ženu ostavio pred milionskim auditorijumom. Ja smatram da je potpuno izgubio pojam o vremenu i prostoru. Tebe ne gleda Pink televizija Beograd, tebe gleda se čitav region. Tebe gledaju naši ljudi u inostranstvu, zar ne? I ti kao ostavljaš jednu ženu koja ti je dojuče bila prijatelj. Ono što mene smrtno uvredilo, to je bilo, mi smo se izlizali, znate, pre godinu i po. Čekaj, cara, ti si pre godinu i po dana izašao iz zatvora u kom sam te ja sa Anom obilazila. Ja nisam imala pravo na fizičku posetu, išla smo mu na suđenja, vodile decu. Znaš, ono, gledali za svima bude dobro, a za Anu je bilo šta bude i kako bude, znaš. Sad, nakon te njegove izdaje, ono da se vratim na njihov razvod braka, on više ne može da bude moj drug. Jer ako si izdao, to je neko unutra kuće rekao, zaboravila sam ko, kad je on izdao ženu koja mu je prijatelj najveći pre svega, pa što ćeš meni, care, da uradiš? Bilo je pitanja, da li se plašiš kad zvezda ne izađe? Vidite, plašim ga se kao prošlogodišnjeg snijega. Mislim da se Zvezdan više plaši kako bi se suočio sa mnom, jer ja tu imam vrlo konstruktivna, kratka i jasna pitanja za njega. Druže, šta uradi? Šta uradi? Čemu sve ovo? Čemu sve ovo? Mislim, ja smatram, vidi, ljudi smo, imamo pravo da se zaljubimo, svašta možda nam se desi. Ja ne mogu da garantujem za sebe, kamoli za Zvezdana ili za Anu. Ako se pomiri sa njim, na šta, evo, pomolit ću se javno na televiziji. Iskreno se molim, Ana je jedan sjajan tip, da se to ne desi, jer vidite šta ona doživljava svaki dan. Verujte mi, ona isto ovo doživljavala kod kuće. S tim da nisam ja to krila, nije ona to krila od mene, ali ona drastično to ublažavala. Znaš, Zvezdan je ljut, a ja znam kako njegova ljutna izgleda. On je malo renovirala stan. Svaki put kad dođem, druge su čaše, pa niko ne krade čaše iz stana. Mislim, njegovo ponašanje je bilo jezivo. Trebalo je određeno vreme da je stvarno zvanično saznam. Vi po Ani vidite, ne može apsolutno da se sakrije kako žena izgleda. Žena je radila neke fine korekcijice, botokse, hialurone, jel te, već smo mi neke žene u godinama, kada ovo zaista treba da se radi. Ne mlade žene, nego mi u, ajde ne kažem, 50-im, ali tu smo. Ja sam je gledala kad je razgovarala s Đedovićem, kad su je zoomirali, ima podočnjake, koža je sva suva, taj botoks ne deluje, to govori jer se ja bavim estetikom o tome da je hormon stresa jako visok, to je kortizon. Ja mogu sad da uradim botoks i da me sutra muž ostavi, kad jurne kortizon, organizam bukvalno razgradi sve te, da kažem, strane materije. Neko je Bog u pomoći, za sad i dalje mislim da se drži dobro. Žao mi je što nije napala njega od starta kakva je bila. Odmah, da, baš smo to pričali. Zato što fanovi to zaslužuju, mnogo ih je podržalo. Mislim, šta ja lično mislim, šta bi Ani, kad bi sad mogla da je vidim, zamerila. Ne šalješ dobru poruku ženama. Ne treba žena da bude ta koja će da jednog nasilnika smiruje.
Treba da daš poruku ženama, bre, izađite iz toga, borite se. Da, izborite se. Toga. Ja njemu zdravo na ulici više nikada dok je živ neću reći. On to od mene nije zaslužio, ja sam svoj novac trošila, njegove zatvorske pakete na putu u Švajcarsku, a nisam išla da letujem nego da obiđem Zvezdana na suđenju, da mu dam moralnu podršku. Pitanje je da li smo se mi s tim slagale, naravno nismo, ali druže, to je život, dok si ti moj drug, pa ja te ne ostavljam ni u dobru, ni u zlu, jel te? A i zbog Ane najviše, jel tako? Kako da ne, apsolutno, ona je neko moj, mi ceo život delimo probleme, imala sam ja gomilu problema gde je Ana meni bila tu dan noć. Da, evo, drag, dosta poruka stiže ima i baš onako i dugačkih, evo nekih kraćih, evo jedna, pročitat ću nekoliko pa ćemo to dobiti. Kaže, neka uvedu kumu u zadrugu, žena korektna za razliku od zadrugara, izuzev Miljane Kulić, koja ima hrabrosti da priča, pozdrav svima vama u studiju, a Gordana kaže, Ana očito ima ogroman strah od Zvezdana pre samog ulaska i izjavila da će rastoriti njega i Anđelu, sad se događa nešto sasvim suprotno, ništa od onih silnih obećanja, da će ona njemu pokazati ko je Ana. Bilo bi bolje da je čutala. E pa sad, isto je nam dugačka poruka od Radiša Ravića, baš, ja ću da je malo prepričam, ne mogu baš da je pročitam, zato što je baš dugačka, ali uglavnom kaže, hoće i kumo zadrugu da uđe, i neki misle da ti, da ti izmišljaš ove priče, to isto kažu. Kuma je ne drljala. A žena kaže, kažite kumi da će na kraju ispasti da je ona prevarila Anu, da će ona biti jedini krivac. Nemoj posle njoj da nisam rekao. Oni misle sad kao da ti ideš nešto protiv nje. Kao da... Ne, imam ovako, ajmo na prvo to pitanje, pa redom. Imam ja tu svašta da kažem. Da. Ana je, dakle, ušla, htjela da kaže svašta, nije rekla ništa. Vidite ovako, Ana je preplakala 5 mjeseci, nije spavala, žena nije jela, skinula je 14 kila. U kući je bio minut ćutanja kao da je neko preminuo. Onda kad uđem ja u kuću, ja koja sam, evo vidite, društvena jezičara, vrlo sam direktna i drugarica sam pre svega, smatram da mogu da budem direktna. Ja kad uđem pa mi je trebalo po par minuta da udahnem vazduh, da se smirim, da bi mogla da smirim nju ili da ju pomognem. Možete misliti kako je bilo njoj? Ona je pred sam taj ulazak, pre nego što je otišla u izolaciju, ona je bila potpuno luda. Ona je u Šimanovcima udarala u zatvorena vrata, ona je bila potpuno sluđena. Svi smo se bojali tog momenta teta tet, kad se njih dvoje vide u oči, to je druga priča, ljudi moji. E sad, nju je tu radio taj adrenalin, to kao sad ću kad ga vidim, vidjet će on. Međutim, taj Snežko se vrlo brzo srušio, jer vi gledate preko puta sebe osobu koju još volite. Ona nije zamrzela Zvezdana, ona ga još uvek voli. Pa naravno, mislim, toliko su dugo zajedno i... Ali evo, da li si Zvezdan zaljubio Anđel? Zašto je ona, Anđela sad pravi, eto, te neke scene, evo, jutro se završali u zatvoru, tela je da pobegne, pa šeta, kao je upoređuje da šeta kao Zvezdan, pa pravi krugove, pa histeriše. Zamislite jednu mladu, smirenu ženu koja, hvala Bogu, nije imala neka ozbiljna životna iskustva, u smislu, ja se nadam, osim što sam čula da je imala neki nemili događaj u porodici, ali mislim na životno. Nije devojka bila prošla neke torture ili neki da ima 50 godina, pa kažemo ima životno iskustvo. A zamislite kad je on uspeo nju, jadnu, da dovede u situaciju da ona ide ko manita, da ona želi da izađe, da ona potpuno luda. Znači, mi ovdje sad pričamo o dve ženske osobe, a bila je tu vrlo dobro, znate i Alex, koja je isto zazirala kad je pričao i rekao, šta znači, ja te maltretiram, jesam ja tebi nešto uradio, a ona devojka se izmiče, kao ne, nisi, sve je u redu. Znači, on nekako manipulativno barata svima njima. Meni je jako žao da ova devojka, ona se isto sad izgubila. Isto se izgubila i Ana. Ja, kad bi me neko pustio u zadrugu, ali da mi da samo malo, jer ja mislim da bi tamo ja napravila karambol. Evo, kažu to ljudi, kad uđi kumo i razvali ovog bolesnika koji ti psihički uništava Anu, ona ti je žena da oboli, a ima je deca koje mora da misle i obezbedi im krov nad glavom. Kao i sebi, on je u zadruzi bruka, za muški rod, kakva stara škola. Kristijan je rekao ko je zveki psiho, ludačka košulja i šarene pilule, mislim. Kristijan isto dosta komentarisao. Da, a sad ću da kažem, ja Kristijana ne poznajem, naše supruci se znaju iz grada, iz nekakvih priča. Nikada nisam pratila, međutim, on je ipak neko koji je proveo život na ulici, bio u zatvoru. Na kraju njemu se to desilo u realitiju, jel te, našao je drugu ženu. Međutim, on je tu negdje ispao gospodin. Ne mogu da kažem gospodinu u smislu, eto, prevario ženu. On je sa honora dao ženi i detetu kad je izašao plan. Jeste, on je to muški stoički podneo. On danas je opravdao sve to, ostao sa tom ženom.
I dete dobio. Naravno. Eto i dete, čestitamo na rođenju deteta. Znači, zaista čovjeka nikad nisam videla. Ali on zaista ima pravo to da kaže. Druže, koji si ti muškarac, bro? Gde si se ti ovde pogubio? Ti se igraš nečim mladim životom. Ta devojka treba se vrati u Crnu Goru sutra. Ta devojka treba izađe na plažu. Ta devojka je opet, vidi se, dala neku emociju, a dobila u kontri da eto sad sedi u tom zatvoru, nisam znala da to postoji. Devojka dobila jedan emotivni šamar. Nije to ljudi preko usta, to je po duši. Svesna da se izblamirala, da je svoju porodicu dovela u nezavidnu situaciju. Da. Kaže Milanka, stigla, verovatno. Kuma je sve dobro rekla, on je neostvaren. Umislio da mu je rešenje realitija iz Anđinog govora, se vidi da je on hteo da ostavi Anu, a prava prilika je bila baš Anđa. I car je aminovao do sada kada je napustio ženu, sad može da radi šta hoće. I on je stvarno počeo da se ponaša kao besni trogodišnjak. Pa evo, to nas zanima. Zbog čega misliš da Anđela plače i ovo sve što radi, da li je on njoj nešto obećavao, da li on... Ona misli da je on stvarno... Da li on tebi deluje da je zaljubljen u Anđelu? Ljudi, meni ne deluje. Ja smatram da se njemu... Sad, šta znači zaljubljenost? On je ne voli, zasigurno se zagreo i zainteresovao. Zašto ne mlada, lepo, zgodna devojka? Mislim, meni skroz okej. Vrlo britka na jeziku. S tim da ona nije prepoznala momena da će on nju uvući. Možda je bi Anđela bila favorit za prvo mesto. Znači, evo ja govorim, sve ono što smo Ana i ja razgovarale, jako mi je žao, ona to ne zaslužuje. On je dripac koga treba tu zajahati, koga treba postaviti na svoje mesto. Našao je Lignjosava ili ti Sunđer Boba ovog Filipa Cara koji mene užasno iritira zato što ide sa pčele, ono sa cveta na cvet ko pčelicu i on pojma, dečko, nema, ne zna gde udara. Ja znam brojne reality igrače koji su ostvarirali nekakve veze, ali nisu bili preletači, nego su bili momci koji su se zaljubili. Znali su šta hoće. Pa zar ne? Tako da, Mene sad interesuje, evo, baš priča, da li Dana nije ušla sad unutra? Šta je bilo između njega i Anđele? Sigurno se ne bi desilo ovo što se sad dešava. A, ne bi se desilo. Ana je bila ozbiljna prekretnica, bomba jedna. On je vrlo mudar i ovde. Vidite vi da on nigde ne govori, ja bi se pomirio sa mnom. On želi negde da ispegla nešto i želi da se nekako svidi nacija. On nije svestan, ali sigurno nije ni glup. Negde duboko u glavi on zna šta li sad ljude misle. Setio se on zasigurno i mene, i mame, i tate, i ne znam ti nija koga. Mislim da su bile velike šanse da on ostane sa Anđelom. Ja sam bila zabezeknuta kad je čovjek rekao mi kad uđemo u zadrugu 7. Ček, druže, ti uđe prvi put u životu u 6, ti si već u 7. On već razmišlja, već vidi sebe da... Da, samo on nije Kristijan Golubović, nisi ti Mile taj kalibar da bi animirao. Ljudi su za Kristijana pričali svašta, ali on je čovek koji je, koji, kako da kažem, privlači pažnju. Onda drugo, nije neki nasilnik u tom smislu, prema ženama pogotovo nije. Tako da, Zvezdan je potpuno izgubio kompas, pobrkao lončiće. Meni je jedna stvar žao. Ani tačno treba neko da je vidi u oči i da je kaže, alo ženo šta radiš bro, pa sulji se, izgubi ti ove ljude. Mene totalno ne zanima. Pazi, sutra, to si me ti pitao kad bi se oni pomirili. Kad bi cijela nacija me napala kao što si ti kumu izigravala, davala izjave za novine. Ja stojim iza ovoga, ali ja nisam Ana i ne mogu da budem Ana. Da, evo baš pitanje je jedno stiglo preko što odemo na jedan pregled pa da ga prokomentarišemo. Da pitam, evo kaže kumu, zašto... Kaže, Ana je jutro pričala Zorici da nije dala Zvezdanu da radi normalan posao za 400 evra. To je istina? Ja to nisam čula, ali samo da vam kažem. Sve bi mi žene mnogo više volele da nam lepša polovina ili ti druga polovina radi. Pa za koliko god to bilo. Nego da stojimo u redovima i šaljemo pakete u zatvor. Jer zatvor prolazimo, mi žene tu njihovu robiju, ne mogu da kažem bar kao i oni, ali emotivni odnos se podređuje pritvorskoj jedinici, deca ispaštaju. Nije to mala stvar. Sad, kako ona to rekla, ja to zaista nisam čula, ali u svakom slučaju, on ne bi radio za 400 eura. Zašto Zvezdan, od kada je izašao iz Cirika i zatvora, ništa nije radio? Čitav dan je pratio zadruge, reality je, trenirao, uživao. Pa zašto nije radio? Pa i ti ovde radiš i ti radiš. Ja radim, nebitno je za koliko je to novca. Ajde baš da vidimo, eto kumo, baš da odemo do Bele kuće, pogledam pregled, da imamo to što je možda rekla. Ajde da vidimo, mene jako zanima. Mislim da i to štiti njega. E to je ono što bi ja ušla da joj
kažem u lice. 2:38. Idemo gledati ovako. Hoće sam u Zvezdu. Žena Šanić je neko ko. I te kako ima prema njoj emociju. Daj, majke, ti skloni ti se s tom pričom. A ne bi se mirio. Glavom čudari to dok gledamo. Uđi, boli me kura. Udari, boli me. Đurad, da boli me. Đurad. Udare, ti viđeš se glavom, to je vaše mišljenje. Ja to mislim, iza toga stojim. Dobro. To je moje mišljenje. To su dokazali na milion načina. Ko što je ona prema njemu. Zvezda Šanić ima samo odgovornost. Prema ženi, prema s kojom je bio, sve u životu, i to ga boli. I to ne, on ne može sebi dovesti. Zašto je to došlo? Zato kaže greška. Zato on to tako i govori cijelo vreme to. Zato što smatra, ne može njoj da kaže istinu pravu, da. Ovo sam djevojko na neki način. A ja bi te zamolila da me više ne ponižavaš, jel vaš? Ne ponižavam, samo pričam. Jako me, sad ponižavam. Ali kad ja samo kažem šta je? Nemoj da me više ponižavaš. Ajde, sad ću peći drugo, evo ako. Ne interesuje me, nemoj da me više ponižavaš. A kako da ne ponižavaš, kako? Vrlo me ponižavaš. Što sam rekao, da nima još... Vrlo me ponižavaš. Okej, znači ja te ponižavam, a... Da, ponižavaš, jako. Ana, šta si shvatila kao poniženje u njegovom izlaganju? Šta? Ja nisam odgovornost. Bravo. Šta odgovornost? Ona nije njegova odgovor. Podsjetit ću te pošto. Sa mnom tako nećeš pričati. Ja se ovdje nisam došla da igram realitija. Ja njegova odgovornost nisam. Kao što neko to nisam samo spoložiti? Da, Zvezdan osjeća odgovornost prema Ani i zbog toga neće da kaže da se zavozao ili zaljubio. Šta je uradio odgovornost? Ne, nisi to rekao. Može se spoložiti? Ja sam, Mićo, ja sam školovana žena, ali sam sa ozbiljnim mangupima rasla. Sa mnom nemoj da se igraš. Ja mu znam što je posvanja. Ja što on igra. Znači, rekao si ovako, da on ima emociju prema njoj, da za nju me ne zanima. A da prema meni ima odgovornost. Onda sam samo neku jednu, znači, on ima odgovornost. Odgovornost. A šta je u savesti, u smislu... A šta je odgovornost? Ja sam u brak, ima odgovornost prema svoju suprugu, odgovornost za svoj brak. Brak čuvam ja, znači moj tata. Ali koja je odgovornost kada je on svoju suprugu ostavio? Ne kapiram šta priča. Pa za toga boli, zbog toga najviše. A, ma kako? Da, to sam nekada što boli. Dobro, ne slažem se i to. Toga boli najviše svijetu. Da, ja imam odgovor za moj brak. Ja sam te razumela. Da, ja nisam. A šta nisi razumela? Dobro, naravno. I ne prihvata. A šta? Ne, dobro, ne. Mene zanima ovo kraj što si rekao. Kako misliš? Ovo što si rekao, ja mislim. Odgovorila samo kad je mene ugledao. Da. Si je shvatio to, razumeš? Ali mu si emocionalni. Šta se, šta je? Ništa, pričat ćemo ti i ja. No, najverno, da. Ako ne, samo navi, navi. Navi kad ja ću tu sam, nema. Pustite ih, samo ljudi, pustite ih malo da... Ovo ja sam odgovornost, ovo je ljubav. Daj bre, pusti me te priče. Došla si o reality, to ti pričam. Nije trebalo. Nije trebalo, jer ovdje može svako da kaže šta god hoće. Pa ne kažem, ovo ja. Pa onda sedi. Pa sedi. Šta te bole k***? Ko će da kaže šta? Dobro, okej. Ma ne divljaj ovdje. Nemoj da me, pa kako? Misliš, 5 mjeseci će ovako to da ide, a? Tako lako. Čekaj kad počne, on je sad, on je iz pogrešno se izrazio. Čekaj kad ti se okrenu pa počnu da te... Boli me baš. Pa k***, neće ne boleti, zabolelo te ovo. Ni mi uopšte zabolelo. Nego šta je? Uopšte me nije zabolelo, druže. Nego druže, drugarice. Možeš samo ti da me zaboli. Pa ne, a što te iznerviralo ovo? A što te iznerviralo ovo? Ne me iznerviralo, samo sam rekla šta... Ne, iznerviralo te. Nemojš meni da pričaš, to ja ti samo kažem, to i jeste poenta. Ne reality. Jer će, dobro jao, vidjet ćeš. Kao sve u životu što ti rekao da bude. Nije okej. Ne, nije. Ne, nije. Ja spuštam on njih. Nema veze, ja ti kažem, znam zato što pričam. Zato što će ti kažeti. Ako ovim u zle namere, ja ću ga na palj sečem onu stvar. Ja i neće, ja znam da bez namere. Ali biće ih! Biće ih mnogo! Ne mogu! Ne mogu! Pa je isto će svaki put da bude. Ne mogu, ja znam šta će da bude. Šta će da bude? Okej, ajde ljudi polako da... Kako bre ne razumeš, kad ti kažem, znam šta će da bude, već čoveče, kad znam. Pa dobro, ne. Teško je da tako čuje, opet... Ma nije to bre, alo bre, imamo 5 mjeseci bre. Čekaj bre, kada prođe malo, čekaj kad čakali okrenu ploču.
Čekajte bre, nemoj ja ni pričati. Pa ne, ja ovo se sećić, ima ovde po 10 mesec, po 2, 3, 5, 7 godina. Čekaj, sad je interesantna. Proći će to. Pa onda kad bude nešto i nije ne valja, kad bude izgovorila dve, tri stvari, pa viš kako će da je odgovore. Pa još na svoje ovo i to. Dobro, vi trebate prvenstveno između vas da spustite tenziju, niko ne može da vam tenzija, ako vi normalno razgovarate. Mene bole ovo, ali neću dati na nju. Ali u ovoj pitanju nije neću dati kao na sebe, nego ću zadaviti to ko bude rekao. Pa ne, ne, zadavit ću ga svaki sekund ću ići. Znači, može samo da mi izbace ili ne? 3.47 Čuješ, Ljubo, šta pričam s tobom? Ne želim taj nemir. Ti čuješ? Evo Milica kao je u pitanju. Jel? Znači, dođe mi Milan, kaže mi dečko, još neki sa strane. Čuješ? A što ne možda priča sa mnom? Ajde, što ne možda priča? Zato što ja kažem to. Što ne možda priča? Pa zato što ja kažem to. Ja i ona možemo, cijelo život ćemo da pričamo. Evo, zapamti da ćemo cijelo život pričati. Jer ona je meni u krilu umirala. Razumeš? A nije tebe. Treba da se jebe s tobom zbog toga. Ne treba. A ćemo cijelo život biti prijatelji. Da, zato što dobacuješ. Ja ću cijelo život ako treba da poginem za nju. Da. I ona to zna. I šta je tu problem? I šta je tu problem? Pa nju više boli to što ne možeš da pričaš sa mnom. Ne, ne pričam. Znam, primijetio. Mi ne moramo da budemo u vezi. Znam, primijetio sam. Ja ti kažem da je tako. Primijetio sam. Ja ti kažem. Možete biti u vezi. Ja nisam taj koji njoj može zabraniti. Mi ne možemo da budemo u vezi. Mi ne, ona dobro zna da mi ne možemo da budemo u vezi. Ajde, jel idemo odavde? Ne možeš da ideš kad emisije, neće ideš. Ja. Da, da, da. Što bi ona, cigaru. Što bi ona bila kažnjena? Sad smo pušili. Pa neću ovdje da budem. Nju to više boli, duže. Pa mi šta čuješ? Smo prošli? Mi šta smo prošli zajedno? Čuješ? Šta? Ne mogu slušati ovo, sere mi se ovo, majke. Pa ne, se, nema šta da mi se sere. Ide mi se na lice, Boga. Nema šta, tu nju to guši. Nju to guši. Znam, bih primijetio sam. Ti misliš da ona ne voli da dođe da pita kako sam i doma slušao? Pusti to. Alo, čekam, čekam. Ja nju znam mnogo čekam, bolje od tebe. Čekam, čekam. Nju to više boli nego bilo šta. Da mi govoriš. Zašto? Jel ustajemo? Da. Aj. Nju to boli više nego bilo šta. Šta čekaš? Pusti te tvoje priče. Pa znaš ti... Pobrim tamo. Je pa znaš ti koliko to... Sam se tamo pobrim. Nema šta, pa pobrinu ću se. Kad se pobrineš tamo, samo da ti ja ti ušem drugo. Pa šta mu spominja sad? Ja ti spominja porodicu. Ti, mojoj deci, ne treba da brinješ. Što mu spominja? Ustaj, ustaj. Ona, sedi, tu nema šta da ustaješ. Ja kad ti kažem da sedneš, tu nema šta da ustaješ. Ona najbolje zna šta sam ja uradio za moju porodicu i sve ostalo. Hajde ustaj, molim. Ne možeš da utičeš na nju. I nemoj da uznjetavaš. Pusti je. Pusti devojku, nemoj praviš da je bila od nje. Ja ti kažem, nema praviš da je bilo od nje. Ona bi najviše volala da dođe da pita kako sam. Ja to znam. Ja to znam. Ajde da završimo. Zato što ona nije... Češ da završimo? Ona nije robot. Ajde da završimo odmah onda. Razumeš? Ako istog momenta ne ustaneš. A nemoj da dozvoliš da to tebi neko radi bilo ko. Ne, ni ja, a ne ne bilo ko drugi. Pa što me da se tako boraš u pravi? Zato što... Ustani, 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 šta sam ja? Zato što neću da budeš, što sam trekao da ne slučaš kada vam priča. Završili smo sad, više nismo u vezi. Dobro. Ne stvarno ljudi, da samo kažem jednu rečenicu. Izvoli, Zola, šta je toliko bilo? Zbog ovog što se Miljana ovako ponaša, završavam ovog momenta s njom. A šta je bilo? Zato što se ponaša pičkasto, kukavički i igraš igru. Ništa nisam uradila, ja samo nalazi rad. Zola, šta je bilo? Ništa što po njegovoj direktivi i komandama ne ustajemo odavde kad on kaže, razumeš? Da, šta je bilo? Šta je bilo? Obraća mu se, predam mu, ja kažem, nemoj da se obraćam. A šta je ukaš? Smije se, da ne pričam u gradu, nego da mu kaže. Ja se kunem i svoje živo i mrtvo da je ovako bilo. Smije se i obraća mu se, predam mu, ja kažem, nemoj, znam zašto odgovorim. On dolazi, sjeda pored nas, ja kažem, Miljana, ustan, da idemo. Što priča u gradu svašta za njega. Molim? Vezano za Filipa, što... Da, ja nema potrebe... Ja sam prema tebi fan, nema potrebe da se obraćam. Evo, ja sam završio svoje javdo na Rajsku. Zola, šta je tebe uvredilo? Što se ono obratilo? Nećeš ići na Rajsko. Nećeš ići na Rajsko. Bićeš kažnjen nedeljnim honorarom, Ivana. Njene majke. Pa ja sam mu rekla. To je budalaština. Ti si ovdje mrtvac. To je budalaština i glupost. Zove ga, Miljana. Ti si mrtvac, druže. Ko s kim ćeš ti? Ti nešto atakiraš na Dragića, na ovog, na onog. Bacaš ja ne atakiram ni na koga. Vi ste dva mrtvaca. Budalaština i glupost. Ti si mrtvac, druže. Bićeš kažnjen nedeljnim honorarom, nećeš otići na Rajsko. Vi ste dva mrtvaca, ako on ne isprovocira ovo kod Miljane i Zole i Maja, ovo kod mene i Aleksandra, oni su mrtvi. Bićeš kažnjen nedeljnim honorarom, rekao je sada voditeljka. Ne možeš ti sa mnom tako, čuče, to moći kući s mamom, s tatom, sa bebicom, sa kim hoćeš. Nemoj da mu uzimaš sa mnom ne možeš. Uste jer ne znaš šta imati mamu i tatu.
Razumeš? Nemoj da mi spominješ porodicu usta. Da me uzimaš, nećeš da ideš ni ti. Ja hoću da idem. Ne, nećeš ja da hoću da idem. Nećeš da ideš. Nećeš da budem jer pored tebe. Koliko je tvoja rajska kostra, toga ti moja. Nebitno, hoćeš spavati tamo. Hoću. Ne da spavam pored tebe. Hoću. Ne, završavamo. Dobro, sad završavam. Okej. Okay. Pa ćeš celo na ljubicu, onda ćeš, znaš šta ti ide sad? Jaukanje, plakanje, za par dana tablete, treseš se. Vidjet ćemo, meni je drago što si ti mene ostavio, što si naš razlog. Pa ja nisam, pa ja nisam koša, čeče, ja nisam pička. Sada sam ja slobodna i mogu da radim šta hoću. Naravno, ali ja bi te zamolio da odmah ideš da radiš. Mogu da radim šta hoću, kad ja hoću. Slobodno idu odmah radim. Kad ja hoću, s kim ja hoću. Sa mnom ne može tako. Ja ti kažem, ne vrati možeš svoju emisiju. To možeš s njim, što hajde, naučila. Hajde, vrati se da ti ne skinu nedeljnih honora. Neka mi skinu, to s njim možeš što si naučila i kako to se tako ponaša, to kurvinsko... Dobro, kao, ajde, ako ti je ja, do nedeljnih honora, ajde, ja, idi. Kao sjedim, idi, evo, puštam ajde, te. Ajde, pomjer se, ajde, otiđi do vrata tamo samo. Otiđi do vrata. Neću. Pa otiđi do vrata, neću. Pusti. Ne pada mi na pamet s tobom, sad ja nešto... Neću, tamo, sam i, tamo još što mi treba, nećeš da odeš ja bez mene. Ja hoću da odem, neću s tobom da idem tamo. Pa sad, fino, ja uči, plać. Ja hoću da odem, ovo, pa, ja ću da odem. Ne, sad on ne može, ne, ništa neće biti, sad završavamo. Dobro, otići ću ja sam odem. Završavamo zbog tog tvojeg ponašanja. Otići ću ja sam odem. Znaš, kao ja sedi pored mene, znaš, kao u nosu, vidi majke, ti imaš muda, e, ti imaš muda da se ti kao obraćaš. Naravno, ja nisam tvoje kuće. Pa druže, pa to ne može, Bog, Otac Sveti, šta ti je? Pa ja zato, znaš šta radim za to, čovječe? Ja te puštam malo, ajde, vi kontam, skulirat ćeš se. Šta ti je, vas? Ne možeš da ideš, tamo su mi stvari. Ne možeš da ideš, tamo su mi stvari. To rajsko ostrvo nije samo tvoje. Ne možeš da ideš. Ne možeš da ideš, tamo su mi stvari. Tamo ću ja da spavam. Ne možeš da ideš. Evo kažem ti. Hajde, idi odmah. Hoću posle misije. Neću da budem kažnjena. Posle misije ću ići. Posle misije ću ići. Sa mnom to, kakvi, ja njoj sve naš, kao, ajde. Ona predavno ću... Posle misije ću ići. Još se obraćam, ona gleda. Cigare si mi ponao, sve. Ti normalna, ba čovječe. Gdje ćeš to sa mnom, bolan? Ja te puštam malo. Reku, ajde da vidim, imaš ja neku grancu. Ja ništa nisam uradila, gledao se, sam mogli da vide. Ma kakvi, pa znaš ti za šta radim ne, za to? Ne, griza me savjest, pa ni zbog čega. Znaš ti šta za to radim? Čovječe, si ti normalna. Ne interesuje me. Evo ti cigare, ba. Ne možeš da ideš, tamo su mi stvari. Šta ja radim? Ma ne zanima me, samo se pomjer odavde da te ne gledam. Ali ne možeš da ideš. Pa ne zanimaš me. Ne možeš da ideš. Ne zanimaš me. Niti mene. Aj, majke, to nam vidi. A u budale, cure. Ni film, ni ništa, sad ću da idem sve da izbrišem. Ej, film mi ne treba. Ni, sad ću sve da izbrišem. Voli me, čovječe, za film. Pa meni ovo je tebe kuća. Ovo je tebe kuća ako ja hoću. Molim? Ovo je tebe kuća ako ja hoću. A? Pa da. Kako da ne? Mislim, sad ću ja da se pomirim s bebicom da vide svi gledalci kako ću otići kući. Unem ti se u porodicu, ja ti ne želim da ideš kuću. Pa vidit ćeš šta mi je kuća. Još ti sa mnom si zajebala. Šta mi je kuća. Jesi normalna? Vidit ćeš šta mi je kuća. Ti si sa mnom sad ću kameru da vratim na kapiju. Od filma nema ništa. Ma vraćaj odmah. Daću ko zna Nenad ili bilo ko da izbriše sve scene. Ma vraćaj odmah. Već, pa ja tebi će najveći bol biti što sad ne ješ dobiti riječ od mene. Nema riječ. Vidi, majke, klečat ćeš na koljerima za ovu, klečat ćeš i suze ćeš liti. Oću, oću. Evo ja ti kažem, suze ćeš liti. Da, da mi je stalo, da. Da, evo, kunem ti se u sve na svijetu. Da, da. Ako budem ja htio to, da. Aha. Ne obraći mi se više. Te snima ova kamera. Okreni se, vidi. Ova te prati, ova.